Ona je rođena 17. jula 1996. godine u Podgorici, gde je i završila osnovnu školu i gimnaziju, a potom je u Zagrebu diplomirala novinarstvo. Trenutno živi i radi u Beogradu. Svoj prvi singl u karijeri je snimila 2016. godine. U septembru 2018. godine postala je jedna od učesnica reality show programa. Ona je devojka koja jači pol ne ostavlja ravnodušnim, što je i dokazala brojnim romansama na malim ekranima. Na Instagram platformi ima 123.000 pratilaca, gde broji hiljade lajkova slikajući se provokativna i obnažena. Ona je plavuša za koju nema prepreke do ostvarenja cilja. Najbolja je prijateljica Dalile Dragojević. Gost je Marijana Zonjić, a vaš domaćin emisije Stefan Usiljanin. Dobroveče, počeo je pretres. Dobroveče, Marijana. Dobroveče, Stefane. Dobrodošla u pretres. Hvala, bolje te snašla. Šta to znači snašla? Bolje ja tebe da snađem nego ti mene sa pitanjima. Pa ko će koga večeras da snađe? Pa kolika sam čula, bit ćemo tu, ja se nadam kvit. Šta si čula? Boga mi da režeš. Jel? Da. Pa dobro, šta da se radi? Mislim, mora i to neko, jel? Pa i treba, šta? Stvarno? Da. Ako i treba, onda smem, jel mi daješ dozvolu? Da. Dobro, kako si ti? Jesi dobro? Super sam. Da, brzo smo se dogovorili za emisiju i hvala ti što si došla. Lepo izgledaš. Malo pre sam te pitao, je li imaš silikone, kažeš nemaš. Nemam. Nisam naradila ništa od tih estetskih operacija, zahvata, sem usana. Tako da većina ljudi u poslednje vreme komentariše, ja sam se fizički promenila mnogo i previše možda. Da sam sva izoperisana, veštačka, ja zapravo nemam ništa sem ovih usana i kose, nažalost. A reci mi, planiraš grudi da radiš? Pa iskreno ti kažem, znate i sami kako to funkcioniše kod devojaka, da vremenom to baš i ne stoji kako treba da stoji, tako da u slučaju da dođe do toga da krene da ne bude sve na svom mestu, ja bih odradila. Ja sam za to sve u određenim granicama normalne, tako da ja podržavam to. Da, šta kažu tvoji momci u stvari? Jesi njima dopadaš ti tako kakva jesi ili bi tu nešto da koriguju? Pa, svi su iznenađeni zato što većina misli da ja stvarno imam silikone i kažu da nikad u životu ne treba to da radim zato što mi je Bog podario tako nešto, a to je baš retko danas, znači zato što svaka druga odradi silikone. Koliko vidim i cena spada što se tiče grudi iz dana u dan. Tako da ne znam na kraju šta bih radila. Bolje možda i ne. Ko zna šta tu oni se trpaju. Dobro. E, reci mi, ne nosiš brushalter. Jel se tako osjećaš komotnije, bolje ili zašto je to tako? Kako ide ona pesma u brushalter, ne idem uz karakter. Pa ne, većinom kad sam kući stvarno mi smeta. Gledam kad izlazim tako, znam da posebno preko dana da je prikladno da nosim. Tako da to forsiram, a i verujte mi devojka da je mnogo bolje nositi to zato što to drži sve na svoje mesto i čak i doktori preporučuju i onima koji su odradili silikone da nose. Jasno. Jesi nekada išla bez donjeg veša? Jesam, da. Postoje haljine koje su tako napravljene da ne treba se nositi donji veš. I jel se tako osjećaš komotnije, slobodnije? Pa malo bude neprijatno. A neprijatno? Da. Dobro. Reci mi, Marijana, si ti spremna za pretres večeras? Jesam. Ja ću te večeras pitati apsolutno sve ono što zanima javnost, a možda što ti drugi negde i nisu pitali, ali ja sam se, Boga mi, pripremio dobro. U to ne sumnjam. Jesi spremna? Jesam. Jesi. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Marijanom Zonjić. Marijana, 2018. godine javnost saznala ko si, gde si, šta si, odakle si ulaskom u jedan reality show program. Da, to je bilo jako davno. Veruješ mi da ja se i ne mogu da tu osobu tada nekako uporedim s ovom sada. Mi smo potpuno dve različite osobe, dva različita sveta. I to je bio neki sam moj start. Jako sam se pokajala zbog toga. Nekako više bih volela sam zaobišla ceo ovaj svet. Da sam neka normalna devojka koja živi normalan život, verujete mi da bih imala manje problema, živjela bih lakše, ne bih toliko razmišljala, ne bih bila možda opterećena nekim stvarima jer ne bih znala za njih.
Tako da, da, to je bio moj prvi ulazak u reality, to bez dozvole roditelja. Ušla sam zato što je jedan od takmičara bio moj jako blizak prijatelj i on me upoznao sa njima svima tamo i spojio. Tako sam išla preko njega da moji roditelji nisu ni znali, jer naravno ne bi me nikada pustili. Ja sam iz Podgorice došla u Beograd, iz tog stana gde sam došla, odmah sam otišla u reality. Tako da, divno. A reci mi, ko je taj tvoj blizak drug preko koga sam? Marko Perović. Marko Perović. Da, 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 da. Mislim, ostali smo i dalje u super odnosima, s tim što ja se više ne krećem u tom nekom svetu. Vidim koliko sam ispratila i on se primirio, ima tu neku devojku, tako da to mi je super, sa tim se slažem. Ali već neki duži vremenski period gledam da imam što manje komunikacije sa tim ljudima iz realitija. A reci mi, Marijana, znači, tvoji roditelji apsolutno nisu znali kada si ti ušla u reality. Znači, oni su tebe na televiziji videli. Da. Dobro, reci mi, jer misliš da je to okej za tvoje roditelje? Ne, nije. To je šok. Mislim, sada se stavim u njihove situacije, sutra imam dete, ja ne znam šta bih mu uradila. Ja bih rukama čupala gobola samo da ga izvučem odatle. A je li istina da si ti pobegla od kuće u jednom periodu života? Da, jeste. Zašto? Pa zato što moj otac nije bio za to da se ja bavim pevanjem. I bilo je ili da biram njih ili da nastavim sa tim poslom. I ja sam toliko želela da budem pevačica. To mi je san od malih nogu. Dok sam bila malena, ja sam njima pevala. I kad mi dođe tetka iz Amerike koja je puna para, kao kažem na kraju, keka vadi paja. Tako da, od malena sam znala svoj posao. I da, odlučila sam se da se borim za to. I nakon toga nisam dugo, dugo pričala s ocem, zato što je za njega to bilo sramota. Jer znate kakvi su Crnogorci, još moj tata i njegova porodica, stvarno svi su, imaju dole čast poštovanja od strane ljudi i izgrađene su ličnosti. A jel imaš danas ti čast poštovanja kod istih tih ljudi? Pa ja, što se tiče, pričamo sad, ne znam, nisam bila jako dugo u Crnoj Gori. Ja odam čisto da vidim svoje. Ali znam kakav je mentalitet tamo i sve to. Znam da sam pravila mnoge greške u svom životu. Iskreno ti kažem, zapale mi uho. Šta ko misli, šta ko priča, posebno oni dole, zato što sam ja jedva čekala da pobegnem odatle, jer znam kakvi su. A kako je izgledalo to kad si ti pobegla od kuće? Sam taj čin. Joj. Pa ništa. Moj tata nije znao da sam ja krenula da se bavim pevanjem, zato što sam ja htjela da proslavim Novu godinu sa svojim društvom i otišli smo u jednom restoranu gde mi često izlazimo i gde ima muzika uživo. I ja sam uvijek pevala za društvo, nikad se nisam usudila da pevam ovako pred ljudima, zato što mi je bilo ovog sramota, uvijek sam bila stidljiva i poučena i dan danas imam problem sa tremom i ne znam kako se izborim. A međutim, tu noć, Nova godina, popilo se pa sam se malo opustila i moj drug je pitao da li ja mogu da otpevam neku pesmu. Ja sam tu otpevala jednu jedinu koju sam znala, gdje je tu pevač rekao kao, vidi, ti si mlada, vrckava, može da naučiš repertoar, da kreneš malo po malo da radiš sa nama, ja ću ti naučiti poslu, bla, bla, bla. I ja sam pristala zato što sam od uvek želela to i bilo mi u šoku, posebno zato što je taj pevač dole jako poznat i cenjen. A ko je to? Caki Kalač. To je brat od Ceje Kalača i jedan od boljih pevača dole u Crnoj Gori. Ovim putem ga pozdravljam, tako da su to bili neki moji prvi koraci. A kako si ti to pobegla? Kad kažeš pobegla od kuće, kako ti to? Ti se spakovala, strpala sve u auto i fiju. Da, moj tata je saznao da se ja bavim pevanjem tako što je njegov kolega došao na moje svirci i pozvao ga i rekao kao pozvao, nisam znao da se tvoja čerka bavi pevanjem. On kao, molim, moja čerka bavi se pevanjem, kao da. I poslao je inspekciju po mene, pa okupili me, vratili me kući i tu je nastao cijel taj problem, haos, gde smo mi popričali ozbiljno i ja sam rekla ja stvarno želim time da se bavim. I on mi je rekao kao da je za njega to sramota, da sam ja završila sve te škole koje sam završila, da bi na kraju završila u kafani. I on mi je rekao da ja biram šta hoću svog života. Naravno, ja sam odabrala to, da se borim za ono što stvarno želim. Jel ti je otac oprostio, jel ti je oprostio to danas? Jeste. Čak sam vremenom saznala da je on u tom nekom periodu tih mojih godina, kad sam ja tek počinjala, i on je u tim godinama imao neki svoj bend. I on se bavio muzikom i dao mi je svesku gde je imao te neke svoje pesme koje je pisao. Ja sam bila u šoku zato što nisam mogla njega da zamislim ozbiljnog čoveka kao neko ko bi ranije imao neki rock band. Pa možda i snimiš tu neku pesmu?
Pa možda, volela bi, zato što mi i dan danas mi zamera kad bacam tolike pare. Ja sam ogromne pare bacila na te sve ove pesme i na tu svoju karijeru. Zamera mi zato što kaže da sam nestrpljiva i ne biram, nego ono, gledam samo kao ko je popularan u tom trenutku, ko radi te hitove u tom trenutku. Ja odmah platim, mislim da će i meni napraviti, međutim, znamo svi kako to funkcioniše, da će oni predati hit nekoj osobi koja je već popularna nego nekome ko tek treba da... da ali se... nikad se ne zna, Zonić. Možda nekad u bodem. To večer, taj dan kad si pobegla od kuće, sa kojim si muškarcem pobegla? Imala sam ja tog jednog druga. Dobro. I on je meni rekao da postoji lokal u drugom gradu, isto u Crnoj Gori, koji drži njegov lokal, gde ima muzika uživo, gde ja mogu da pevam. I tako sam krenula iz grada u grad, onda je krenulo tu inostranstvo gde su i veće pare, gde sam ja stvarno bila ono, u fazonu, wow, koliko se zarađuje, bukvalno onu platu koju sam ja zarađivala, pošto sam radila jedno vrijeme dole u redakciji Dana, ja tu platu zaradim bukvalno za jednu noć. I nisam htjela da odustanem, odvajala sam pare i odmah naravno prvu pesmu platila. U tom trenutku je bio popularan Ša je radio pesme i ja sam odmah potrčala da mi odrade. Nisam ni ono, birala pesmu, samo sam rekla daj, sviđa mi se i to je to. I moj tata video sam ja uporna u tome da ja snimam i kavere i pesme, da stvarno hoću da radim to. Išla sam na neke časove i tu je rekao kofozono, hajde da te podržimo. Dobro, reci mi, čiju pesmu nikad ne bi snimila sa naše javne scene? Uradila cover ili bilo šta? Od kog pevača? Joj, koga ne podnosim? Pa ima ih stvarno... Neću reći dosta, zato što mi imamo stvarno kvalitetne pevače. A koga ti ne podnosiš na našoj sceni? Od pevačica? Joj... Možda mi je Dara u posljednje vrijeme postala antipatična. Bila Dara Buamara? Da. Bila mi je jako, jako gotivna i draga, zato što nije imala lake na jeziku. Međutim, sad sa nekim njenim postupcima postala mi jako antipatična, tako da možda ona ima stvarno kvalitetne pesme, jako dobre pesme, ali jednostavno mene nekako odbila od sebe. A šta te to iznerviralo kod nje? U stvari nikad ne bi snimila pesme od Maje Nikolić. Aha, što? Pa nas dve smo imale tu neku svađu u zadruzi, gdje ona moje pevanje komentarisala na jako, jako ružan način. A sami znamo kako se komentariše i to njeno pevanje, tako da tu je nekako ubila tu volju, želju u meni da ja nastavim da se bavim time. Međutim, kasnije kad sam izašla i kad sam vidjela ko mi je rekao, šta mi je rekao, ono sam bila u fazonu, ma vaši, tako da njene pesme... I se srela sa Majom Nikolić nekad posle toga? Srela sam se, mislim srela. Ona je dolazila opet na za drugoviziji i mogu ti reći da sljedeći put nije me komentarisala tako, nego čak što više mislim da sam poprimila neki pozitivan komentar od nje. Ono, bila sam stvarno začuđena, ali eto, ne znam, ona mi se ne dopada. Dobro, reci mi, u jednom trenutku si izgubila kontakt sa svojom porodicom i sama si rekla da si, ti sramotiš svoju porodicu i da si uvek crna ovca. Da. Jel stvarno misliš da si osramotila negde porodicu? Pa, s obzirom na to da znam ko su, šta su, koliko oni drže do sebe, koliko se bore, rade, trude, ja sam nekako izrod u cijeloj toj priči i ja sam krenula njihovim stopama. Stvarno jesam, ali to nije moj put, to nije nešto što ja volim i želim i smatram da svako treba se boriti za sve ono što želi bez obzira na sve. A porodica je tu uvek da te podrži i da bude uz tebe. Tako da, ne mogu reći osramotila jer nisam sad ja radila neke wow katastrofalne stvari kao što sad, na primjer, rade devojke iz realitija. Ali jednostavno to za mene, ja nisam tako vaspitana, nisam tako odgojena da pravim te greške koje sam napravila. Pogubiš se u tom prostoru, ne razmišljaš, zaboraviš na svoje najbliže. Šta ti je bilo najteže? Šta ti je bilo najteže da si se setila svojih roditelja? U realitiju. U realitiju. Šta ti je najteže bilo? Najteže mi je bilo kad tipa, pa te ljubavne vese. To najviše, ja mislim, utiče na njih. I ti neki fizički kontakt i ja mislim da to baš utiče na roditelje, tako da eto to bih izbrisala da mogu jer su sve to bili pogrešni izbori. Bar da je bilo vredno, pa ajde. Ali a jesi rekla nekad svojim roditeljima, došla i rekla ljudi, izvinite. Prosto izvinite. Ja mislim oni me pogledaju u oči i znaju. Ja samo spustim pogled, ne mogu da ih gledam u oči i ono. Rekla sam, popričala sam sa tatom i sve to. Tata me prihvatio, mislim, prihvatio to sve što se izdešavalo.
sad sam stvarno okrenula neki novi list i krenula da se trudim i da sama sebi stvaram, da sutra ne bih zavisila od muškarca, da mi to nije ono interesna sfera, kao što mi je, na primjer, bilo u realitiju, da se ja borim za nekog muškarca, za tu vezu koja je bila, mislim, presmešna. A šta su ti rekli braća, Dragan i Raša? Pa Raša je eto mlađi, on je klinac, njemu je sve to ono kao... Njemu je to skroz sve okay, mislim da ono, njegova generacija, ove generacije današnje su ono katastrofa, tako da je njima sve to super. A Dragan? A stariji brat, on je itekako bio protiv svega toga. On mi non stop piše romane, savete. Moje njegove poruke, to jeste njegove su kilometarske, gde je moj odgovor samo okay, hvala. Da, Marijana, ti dobijaš konstantno savete neke i neko te savetuje i ovako i onako, ali ti nikog ne slušaš, ti radiš onako kako ti misliš da treba, znači da si tvrdoglava. Jesam, jako. Jako sam tvrdoglava. Ok. Kaže ovako, ne izađeš iz kuće, a za par sati zaradiš 1800 eura. To je istina? Pa dobro, ne bih od cifri, ali da zarađujem u posljednje vreme jako dobro, da. Od čega ti zarađuješ ako ne izlaziš iz kuće? Pa eto, od TikToka, to je društvena mreža koja je danas itekako popularna i stvarno može super da se zaradi. Ja iskreno ne bih pričala o ciframe koliko se sedmično zarađuje. Mislim da uglavnom svi znaju kad vide tu listu koliko ima... Pa dobro, ti zaradiš nedeljno, na primjer, 2000 evra. Pa super prođem. Pa znam ja da ti super prođeš, ali to može za nekog i da kažeš 400 evra pa super prođe. Da. A ti reci mi, je li ima 2000 evra, više ili manje? Stefane, moramo o tome. Pa moramo. Pa pretres. Pa uvek se nađe. Pa šta se nađe, Marijana? Ima, stvarno super prolazim. Znači više od 2000 evra. Mogu ti samo reći da sam kupila auto za 2 mjeseca. Za 2 mjeseca si kupila auto. Šta si kupila? Pa imam Audi Q3. Audi Q3. Aha, znači za 2 mjeseca, pa on je negde oko... On je negde oko... Sve zavisi od godišta. Jesi uzela nov? Nisam nov uzela. Polovan? Znači to je negde oko 20, a? Je li tako? Koliko si ga platila? Od prilike. Od prilike. Svaka tebi čast. Jako, jako blizu. Svaka tebi čast. Dobro. Kažu, kupila si 4-osobni stan na Novom Beogradu. Evo, o tome ne bih pričala zato što to bih zadržala za sebe. A što? Imam razloge. Neke osobe su uplatene u to, tako da to bih zadržala za sebe, ali imam planu da uzmem stan još jedan. A što znači to kad kažeš neko je upleten u to? A to sve regularno? Nebitno, ne bih o tome. O toj celoj priči to bih stvarno da precrtam, ako može, Stefane. Eto, to je jedno. A misli, može, nego je li to regularno? Regularno, normalno, sve kako treba. Ali samo želiš to nešto da precrtaš? Da. Aha. Pa jesi precrtala? Jesam. Jesi. I nećeš ništa mi kažeš o tome? Nećeš? Neću. Vidjet ćeš moj novi. Kako? Vidjet ćeš moj novi stan. Tvoj novi stan. Dobro. Hoćeš sad onda da mi obećaš, pošto nećeš da mi ništa kažeš u vezi ovog stana, da ćeš onda da me zoveš da dođem sa mojom ekipom kod tebe u novi stan. Da. Da napravim. I to jedno čekam. Nadam se da će biti što pre. Dobro. Koliki stan ćeš da kupiš? Pa zato što moj brat i snajka, mislim, su tu kod mene sad trenutno i imaju bebicu. Ja bih kupila dvosoban, pošto oni su tu s vremena na vreme, idu kod mojih pa su tu kod mene, ali više kod mene nego dole. Uzela bih dvosoban, to bih voljela da ima neka sobica za njih. Eto, za njih. Hoćeš to da iskeširaš ili? Pa ne znam. Možda bude i neki kredit, vidjet ću. Dobro. Tako je lakše. Jao, sa kim ti roditelji idu na suđenja? Sa nekim osobama. Kažu da tvoji roditelji idu na suđenja. A to su osobe iz realitija, jako nebitne. I sa kim su se tvoji roditelji sudili? Pa bio je u pitanju Stefan iz zadruge Krle, koji je bez razloga moju mamu komentarisao je na jako, jako ružan način. Upravo neke osobe što nema veze s vezom. Sve je izmislio samo da bi mene povredio. Jer znaš šta može da me povredi. Meni ne može da povredi ako meni neko kaže ovakva si, onakva si. Ja sam se naslušala priče o sebi. Ali kad mi neko dira moje najmilije, pritom koji nisu iz tog sveta, nemaju veze s tim, i to njih, znam koliko to utiče na njih. Naravno, oni su otišli na suđenje sa njim, rešili su to sve, pravda na njihovoj strani, naravno. Tako da, eto, tu bih stavila tačku što se tiče te osobe, jer svano nije vredno. A jel se sudiš ti sa nekim konkretno?
da se ti sad sudiš? Ja sam imala u planu da sudim Koga? Pojedine učesnike i zadruge. To je bila Viktorija i Maja Marinković. Međutim, vidim da te osobe nisu baš svoje, tako da nemam potrebe da to radim. Dobro. Kad smo već kod Maje Marinković, kako ti komentarišeš? Ja ovdje imam zapisano, pronašao sam kako si ti nazvala Maju i Takija. Podsjeti me. Molim? Podsjeti me. Pa, podsjetit ću te, da, ali kako ti komentarišeš Maju Marinković? Meni je te devojke žao. Nas dve smo se družile nakon zadruge 2, dok je Iole bila normalna. Međutim, kad sam vidjela na polju kako ona funkcioniše, u koji svet se kreće, s kojim osobama se druži, meni je to bilo stvarno katastrofa i užas. Ja sam pokušala da izvučem iz nekih stvari. Međutim, takva je kakva je. Tako da mi... A kakva je? Maji treba pomoć. Maja stvarno treba pomoć zato što mislim da u dubini duše jeste dobra osoba, ali ima ozbiljnih psihičkih problema, voli uvijek da je u centru pažnje, pa šta god je u pitanju, na bilo koji način. Samo da je u centru pažnje, bilo to da li je otela nečeg muža, dečka, da li je bila sa njih, ne znam ja koliko, nebitno, samo da se priča o njoj, jer takva je. Takva je bila i pre, čula sam priče, tako da. I žao mi je zbog nekih stvari što dopušta sebi, jer kažem ti, u dubini duše nije loša osoba. A Taki? A Taki, ja često sretnem. On me tako po novinama pljuje, a kad se sretnemo, izljubim i izgrli. Tako da, šta da kažem o toj osobi? A reci mi, jesi ti nekad preotela nekog muža, dečka? Ne. Nikad? Ne, stvarno ne bih gradila svoju sreću na tuđim. A jesi bila nekad sa oženjenim? Ne. Nikada? Nikad. Dobro. A da li si nekada bila sa nekim političarem? Da. Da? A sa kim? Sad ću bar da te kažem. Dobro, slušaj, moje je da pitam. Jesam, da. Dobro, moje je da pitam, znaš. A tvoje, da li ćeš odgovoriti ili ne? A reci mi, je li to bila ljubav? Pa ne mogu kažem da je to bila ono ljubav baš. Bila je zaljubljenost, vezanost neka, sigurnost. Iskreno, i išlo je u tom smjeru da bude baš ozbiljno. Čak sam razmišljala i o udaji. Stvarno? Da. Ali na kraju kad saberam, nije to ono što ja želim, ne bih bila srećna. Uh-huh. A si bila sa nekim sportistom? Da. Uh-huh. Sa kim? Sad, ti stvarno preteruješ. Pa dobro, pitam. Ja sportista obožavam. Stvarno? Da. A reci mi dobro, s kim si bila? Košarkaš, fudbaler, šta je ovo? E, pa futbaler. Futbaler? Mhm. Ne volim, zahvaljujući njemu skontala sam da su futbaleri odvratni. Odvratni? Ne sviđaju mi se. Jo, bre, Marijana, sad su ti svi odvratni. Ma, stvarno mi se ne sviđaju. Pa što si bila s njima ako ti se ne sviđa? Pa, mislila sam da je okej dečko, tako se predstavljao, potpuno nešto drugo. Dobro, ali možda mi kažeš ko je to? Ne. Ne možeš? Što? Ne, zato što je poznat. Pa ti si poznata. Neka hvala. Neka hvala. Dobro, a šta ako ti ja iznenadim i kažem ti večeras ko je? Pa dobro. Pa dobro. Pa bolje znaj ti mene. Ja možda jesam plavoš, ali nisam toliko. Šalim se, naravno. A reci mi, dobro, okej. Znači, sportisti... No, mislim, ja sportista obožavam. Aha. Ali većinom sportisti su likovi koji vole, eto, da prožive još to što. Mm-hmm. Dobro. Da li smatraš da si zrela i stabilna osoba za udaju? Pa iskreno da. A da budeš majka? Uf, jedva čekam. Stvarno? Ja ti kažem, moji brat i snajka žive sa mnom, imaju tu bebicu. Bukvalno kao da sam u jamama, eto. Nekako podigla sam ga, vezana sam za njega jako i naučila sam sve što se tiče bebica. Tako da, jedva čekam. Dobro, Marijana. Ok, reci mi ovako. Ljubav sa Igor X-om. Jedna situacija koja je svima nama poznata, pa i tebi. Je li to bila ljubav? Jeste. Jeste. Jesi ga volela? Pa, to mi je možda jedina ljubav. Mm-hmm. Ja bih negdje rekao, kad vidim sve tvoje, sve ćemo tvoje romance da prođemo. Jao, majko mi. Sve ćemo tvoje romance da prođemo večeras, ali ajde da krenemo od Igora.
Jel može? Od najbitnije. Pa dobro, kako ti kažeš, ja se slažem. Negde sam ja ovako kao novinar i kao neko ko se bavi estradom i show biznisom, negde video i shvatio da je to zaista bila jedna ljubav, da to nije bila ni kombinacija, ni kako se sve to zove, romansa, seansa i ostale te stvari, nego stvarno bila ljubav. Jeste, znam. Da li je istina da je tebe Igor X izdržavao? Izdržavao? Da. Mene nikada niko u životu nije izdržavao. Čak šta više, ja sam izdržavala pojedine osobe. Dobro. Uf, koga? Pa neke bivše momke. Koga? Ali ti bi sve da znaš. Pričat ćemo o ovome kojima znaš. Što se tiče Igora, znam da je bio u tvojoj emisiji, ispratila sam to. Jesi gledala? Jesam, naravno sam odgledala. I videla si on što tu. On tu negdje nije hteo baš da komentariše nešto. Pa zato što je on takav. I zato što sam ga povredila i nije zaslužila. A što si ga povredila, Marijana? Kažem ti, izgubiš se u tom prostoru. Kajam se zbog toga, žao mi je, jeste da me sad prošlo sve to, ali kad vratim film i kad sve saberem, jedino što je vredilo je bio on u tom nekom mom životu kratkom. Tako da, eto, njega bih izdvojila, jedina vrednost. Koliko je to trajalo? Beše par mjeseci? Pa nije par mjeseci. Nije. Koliko je trajalo vaša ljubav? Desetak, nije to par baš. A dobro, desetak mjeseci, jel? Aha, i baš si ga onako voljela? Da, jako. A reci mi, jesi zamišljala možda sa njim nešto ozbiljnije? Nešto tipa neke veritbe braka i ostalo? Ja sam. Aha. Mi smo stvarno imali ozbiljne planove, međutim ja na kraju sve pokvarim kao po običaju, tako da žao mi je, ali bilo prošlo, šta radim, idemo dalje. A jel bi popila sa njim danas kafu? Pa ne znam da bi mogla da ga pogledam u lice, ali ja bih voljela da smo mi ostali u kontaktu. Eto, ne mogu reći da budemo prijatelji, jer posle svega toga ne možemo biti prijatelji, ali da se čujemo ponekad ako sam mu potrebna, ako mi je potreban. Ja znam kakav je on čovek, stvarno je ljudina. Evo, on sad radi te spotove i pesme, pa možda da ti snimi neki spot, neku pesmu, nešto tako. Pa, mislim da posle svega tu je stavljena jedna tačka. Tako. Jel tu nema pomaka ništa? Ne. Uf, dobro. Ajmo dalje, možemo. Ko je sljedeći? Marko Osmakčić. Jaj. Šta je to bilo sa Markom? Pa ništa. Pa ništa. Pa kako, Sonjička, ništa? Pa ništa specijalno. A? Ništa specijalno, ništa vrednog pomena. Pa ništa vrednog pomena. Ništa vrednog pomena? Da. Pa da, ali to obeležilo. Jeste, ne bi obeležilo, nažalost. Slušaj, ja tebe večeras pitam sve ono što sam čitao. Znam. Jeste me obeležilo, nažalost. Je li to bila ljubav? Nije bila ljubav. Jesi voljela Marka? Ne. A što si bila s njim? Pa bio mi je sladak, simpatičan. Bila je zaljubljenost. Mm-hmm. I možda neka iluzija. Mm-hmm. Eto, svidio mi se. U početku mi se svidjela ta njegova pažnja. Verujte mi da devojke najviše privlači samo pažnja. Međutim, kasnije kad smo izašli, kad sam skontala ko je šta je, žao mi je što smo bili u tom odnosu, više bih voljela da smo ostali drugari, jer mislim da je kao drugar stvarno super. A ovako u emotivnom tom nekom bazonu, statusu, katastrofa, devojke, bežite od njega. Stvarno. A da, on treba još da se živi. Dobro. Reci mi, da li si nekada od nekog partnera doživjela da ti udari šamar, da te povuče za ruku, nešto slično? Jesam. Mislim da je svaka žena u svom životu to doživjela. S tim što neka je dozvolila da se to nastavi, a neka nije. Ja sam neko ko je stvarno nezavistan i ko sebi ne bi dozvolio tako neke stvari. I baš sam protiv toga. Mm-hmm. Protiv nasilja? Da. A dobro, jesi ti doživjela vrstu nekog nasilja ili? A nije to bilo baš nasilje, ali tipa ti šamari tako to. Pa dobro, nekom udariti šamar, Marijana, to je opet vrsta nasilja. Pa jeste, ali ne u fazonu to kao što danas postoje između muškarca i žene u tom nekom ljubavnom smislu, te svađe. Mislim, vidite i sami u realitiju što se dešava. Jeste, ali čim tebi neko udari šamar, bio partner ili neko, mislim, to spada u vrstu nasilja. Jeste. Ne možemo da kažemo, pa nije udario šamar, pa to je to. Tako je, slažem se, da. Razumeš. I stvarno sam protiv toga, ali do osobe da li će da pređe preko toga ili već. Ja stvarno ne prelazim preko tih stvari. Za mene to nodna. Dobro, jer možda mi kažeš ko ti udari šamar? Ti i pitanje ko? Pa dobro, nešto makar. Mislim, meni je ovo sad konkretno da apelujemo na sve žene i na sve muškarce, na sve ljude.
Mislim, ovo nije sad neka šala tema. Pa ne znam, pokušavam da vratim film. Znam i u Zadrosti da sam imala neke možda, da sam imala neki fizički kontakt sa nekim muškarcem. Eto, možda Krle je bio krenuo fizički na mene. Da. Eto. To je u realitiju? Da, to je poznato u javnosti. To dobro. A reci mi van realitija? Pa on je nepoznata osoba. Ja volim starije. Ja volim starije, tako da... Šta znači starije? Pa od 30 do 40. Mm-hmm. Stvarno ispod toga nekako... Neđeš. Ani preko. Aha. Nepoznata je osoba. Bilo je to zato što je mnogo bio ljubomoran, psihopata. Bukvalno na svaku sitnicu i glupost je ljubomorisao. Tako da, eto, to se desilo. Jesi prijavila to policiji? Ne. Okupila sam stvari, otišla gdje on pokušao nakon toga dolazi na vrata, kucao, ljubomorisao, zvao, proganjao me danima gdje sam morala da se iselim iz tog stana, da pronađem drugi, da izbrišem broj, da blokiram. Tako da je to vremenom prestalo, hvala Bogu, nema ga više ni na mapi, eto. Znači ti si u neku ruku bila i žrtva nasilja? Pa da. Jasno. Dobro. Mensur Ajdar Pašić. Ostali smo okej, Mensurija. Ostali smo okej, eto i na tom TikToku se ponekad družimo, lajvamo zajedno. Međutim, on sada Lilom nije baš okej. I ja ne volim kad igram sa njim, on uvek voli to da spominje, da komentariše, tako da sam malo se udaljila, odstranila od svega toga. I ima devojku, tako da tu je distanca već postavljena. Mislim da je glupo da se družimo. Ovako smo okej, korektni smo, čao, čao. Mislim da je okej lik. Da je dobar dečko, da je kvalitetan dečko, ali da i on je neiživljen još. I on je neiživljen? Da. Svi su neiživljeni po Marijani. Pa svi ti klinci su meni neiživljeni. Pa gdje ćeš onda klinci ako voliš starije momke? E, Zonjić. Greške, greške. Dobro, greške se dešavaju. Okej, pomenula si Dalilu. Ti i Dalila ste zaista najbolje prijateljice. Yes. Je li tako? Bukvalno kao sestre. Da. Reci mi, kažu, to jest ti si izjavila jedne prilike da ti stižu pretnje zbog Dalile. Pa da, mislim, imaš raznih psihopata, bolesnika, tih fanatika koji su opsednuti nekim osobama. Da, su to njeni fanovi, antifanovi, pretežno su antifanovi. Koji, ja mislim, dobijam milion poruka u inbox. To se desilo u trenutku kad smo mi napustili reality, gdje sam ja jedina ostala na njenoj strani i tu uz nju. Međutim, ja se stvarno ne obaziram na to. Meni je to smiješno, ti ljudi iza testature koji kuckaju, to mi je presmiješno. Dok na ulici, kogoda nam priđe, niko nimao ni jednu ružnu reč da nam kaže. Si nekada živjela nešto na ulici? Da ti, ne, da ti, da ti nikad. Neko kaže, tih vidi kakve, sram te bilo. Nikad. Nikad. A i da ja sam... Ne sekiram se. Tebe to ne dotiče. Ma ne, ja sam se, hvala Bogu, pa sam prošla to što sam prošla i taj reality mi je pomogao na neki način da sazirim u tom smislu da me stvarno ne dotiče šta ko misli. I da li će neko, na primjer, ispod ovog klipa, ova emisija na YouTube-u pisati o meni sve i svašta, stvarno me ne interesuje. Aha. Eto, hvala Bogu, pa sam prošla to što sam prošla, jer da se opterećujem time, sada znam ranije, prvi put kad sam bila u tom realityju, za svaku ružnu reč, ja sam lila suze i suze, mene je to toliko bolelo, ono, svaka reč u srce udara. A sad možete da pišete, pričate šta hoćete, stvarno se ne sekiram. Meni je bitno da moji najbliži, najmiliji znaju ko sam, šta sam, šta radim. Eto, imate priliku i da mi izvrtite 24 sata bukvalno na TikToku, da sam kući non stop, da ja bukvalno demantujem sve te priče koje pričaju o meni. Ljudi isprate kad idem u WC, kad jedem, šta radim, tako da. Dobro, velako, postoje stvari na koje ljudi ne mogu da vide. Sakriješ ti nešto od očiju javnosti? Veruj mi da ne sakrijem, ja sam non stop. Ja verujem i da sakriješ. Pa, volela bih da znam da sakrijem, ali eto, opsednuta sam sa time da se snimam non stop. Šta radim, gde sam, s kim sam. Možda bi trebala da to smanjem. Dobro. Reci mi, kada ostaneš sama sa Dalilom, da li bude neki trenutak kada vas dve dajete savjet jedna drugoj? Da li bude trenutak kada Dalila plače? Da li bude trenutak kada ti plačeš kod Dalile? Da, i to je normalna stvar. Da, da. To je normalna stvar. A šta je razlog toga? Što dođe do toga? Zbog čega plače Dalila Dragojević? Nas dve često kukamo zato što imamo godina koliko imamo.
Jao, sad ispada kao da ima 50. Ne, ali znaš kako ono, listaš Instagram i vidiš pojedine osobe udate, imaju decu, napravila život, ono, ono, ovo, ono, a nas dve sedimo 24 sata na TikToku, blijemo same ucijeljene tamo u onoj prostoriji. Tako da često, eto, jedino zbog toga možemo da zaplačemo, da nam bude krivo zbog nekih postupaka, njoj naravno zbog onoga što je uradila. Ona plače zbog onoga što je uradila u realitiju. Da, ali... Ajde mi definiši to kad si mi sad rekla. Sad me to zanima. Pa, bude joj krivo kad pogleda sada snimke neke svoje zadruge, zbog koga je to uradila i načina koji je to uradila, prvenstveno zbog porodice. Znači, sad je porodica u pitanju. Mnogi komentarišu kao fazonu zbog Dejana, ovo ono. Jeste joj krivo u jednu ruku što, zato što ona stvarno... Ja znam koliko je bila vezana za njega, koliko je krivo što je to sve propalo, ali sad je nastavila taj neki novi život i stvarno je srećna. Sad joj najviše je krivo zbog porodice, što i dan danas proživljava neke stvari, komentare, ne znam i ja, ovakve nakve naslove, a stvarno nisu deo te priče. Jedino zbog porodice, Dalila je itekako uspešna žena sada, ostvarena na svakom polju i te kako je momci prilazi, te kako je smaraju, može da bira koga hoće, mogu ljudi da pričaju šta hoće, ali stvarno može da bira koga hoće, ispunjena u tom smislu. Ali što se tiče emotivnog statusa, još nije spremna da se ponovo veže za nekoga. Eto, zato nas dve najviše kukamo, zato što mislimo da ćemo ceo život ostati same, jer ne možemo da nađemo srodne duše, tako da ćemo se na kraju nas dve uzeti. To je dogovor. Da, evo, ona se oprobala i u Voditeljskim vodama, da. Moja koleginica na televiziji ovde, kod nas na Hajpu. Tako da, okej, a reci mi, znači ti hoćeš mi da kažeš da, konkretno da ona plače zbog Filipa Cara, zato što je zbog njega to uradila? A nije zbog Filipa Cara. Nego zbog koga? On je nebitna osoba, ona plače zbog sebe i zato što je sebi dozvolila da zbog takve osobe uradi tu stvar. A šta ti misliš, da li bi ona sad mogla da promeni nešto? Mislim, kad bih mogla. Šta misliš, da li bi ona promenila sad nešto? Da, sve bi, ne bi to nikad uradila. Mm-hmm. To znam. A da li misliš ti kao njena prijateljica da može da se pomiri ona sa Dejanom? Ne. Ne. Mislim da je svako nastavio svojim putem. I ne znam, ne mogu reći na sreću, zato što i to i jeste bila ljubav. Znam pojedinim trenucima kad se prisjeti, kad vidi neke klipove, da joj nije sve jedno. Jeste bila ljubav. Ali eto, desilo se šta se desilo, koliko vidim jednom i drugom ide jako dobro. A što joj zameraš kao prijateljici? Pa isto to što je dozvolila sebi sa takvom osobom. Mislim da prevariti danas nekoga, razvesti se je u 21. veku, to se dešava u 24 sata, ja mislim, milion puta. Tako da to ništa nije neobičajeno, međutim, problem je što se to desilo javno. Pred svima, da svako može da te komentariše ko je možda i 100 puta gori od tebe. I ja njoj zameram samo osobu sa kojom je to uradila. Ja Filipa Cara stvarno ne podnosim i mislim da nije vredan niti komentarisanja, niti bilo čije prolivene ženske suze, a mnoge su prolile zbog njega u realitiju. Okej. Okay. Šta mi kažeš onda za Marka Miljkovića? S Markom sam se družila u Zadruzi 2 jedan period, dok nije stupio u vezu sa Lunom. Onda je tu počela su neke scene gdje smo se malo udaljili. Mislim da je stvarno kvalitetan dečko. Jeste kalkulator, unapred razmišlja, imate neke korake unapred u svojoj glavi, ali to je meni je to itekako plus, posebno kod muškarca i treba razmišljati unapred u budućnosti. Ja imam lepe reči za njega. Dobro. Meni je on super osoba, stvarno. Mm-hmm. Okej. Okay. Reci mi, kako sad polemišeš to, komentarišeš to što novinari, novine pišu, u stvari i mediji, da dolazi do raskida između njega i Lune? Ne verujem da će se to desiti. Možda je došlo do nekih problema u toj vezi, što je normalna stvar. Dešava se uvek u vezama, znamo svi. Dobro. Problema je problema, ali ne verujem da će se raskiti. Dobro. Adam Đogani. A što tako? Zato, eto. A što tako sam reaguješ? Ne mislim, ja nemam loše mišljenje o njemu, stvarno. Ali mislim da mi stvarno to nije bilo potrebno u životu. Ako mogu da obrišem gumicom, to je on i Marko Osmakčić. Adam je dobar dečko, super dečko, neiskvaren je. Ali dva različita smo sveta. Ali meni je fascinantno da ti meni, Marijana,
prosto na negde na svaku neku osobu sa kojom si ti bila u nekim prisnim emotivnim odnosima, za svakog mi kažeš ja bi to gumicom cape, cape, cape. Pa da, nekako kako starim sazrevam. Kako starim, sve ti više volim. Da, vidim da oni nekako ne pomeraju se sa mesta, znaš. Dobro. Mm-hmm. Nisu napravili neki korak. Nešto. Ja što me sramota svojih bivših momaka? Nije me sramota. U tom trenutku sam to želela, htjela. Bila sa njima zato što su mi se sviđali, bila sam zaljubljena. Stvarno se ne stidim, ne mogu reći da se stidim, ali voljela bih da nisam to uradila. Da se zna za što manji broj osoba s kojima sam bila. Međutim, meni si dan danas to tovari te vezice. Jer ja za 3 sezone reality ja sam imala 4 veze. Ja sam skoro u realityu provela 3 godine kad se sve sabere. Znači 3 godine života su meni otišle na reality. Tako da... Koliki ti bio honorar u realitiju? Pa ne smem tome da pričam, ali mogu ti reći da sam posebno sad, poslednje sezone, bila jako, jako zadovoljna. Ali je ušla ponovo? Ja sam dobila već ponudu još od samog starta da uđem, ali kad vidim ovaj svet unutra i šta se dešava, stvarno mi nije mesto tamo. Sazrela sam za one ljude tamo. Aha. Da se ja sad opterećujem šta će mi lepi Mića ili Zorica reći. Kako komentarišeš Zoricu Marković? Najodvratnija osoba koja je ikad bila u reality. Zašto? Zato što je dvoličnjak, težak dvoličnjak. Ja njenog sina lično poznajem, stvarno super dečko i sve to. Ona ti glumi kao fazonu prijateljicu mamu i onda sa strane ti samo zabude nožu leđa zbog realitija da bi opravdala svoj honorar. Mislim da je to pokvareno i da je dvolična i da nikome ne može biti prijatelj. Tako da... Uh-huh. Dobro. Uf, reci mi Savo Perović. Savo Perović? Uh-huh. Dobar je dečko, Savo. Vi bili u vezi? Ne, nismo bili u vezi. To je bio neki naš dogovor kad sam tek ulazila u zadružbu. Zašto dogovor? Pa mi se znamo, mislim, on je isto pevač iz Crne Gore i sve to. I nekako bili smo naši i... Šta? Ovaj, nekako... Čekaj da namestim haljinu. Joj. Ovaj, Savo i ja smo uvek bili super i radili smo te svirke zajedno i trebali smo da uđemo zajedno, znaš, i kao fazon, ajde da se držimo zajedno. I tu je kao bila u fazonu kao ajde, kao da budemo u vezi, blablabla, međutim ništa se nije desilo. Jeste se ljubili? Ne, možda me jednom poljubio na blici, to na kvarljaka. Ali... Na kvarljaka, jaoj, Zonjička, ali ne, ali ne, mislim da je stvarno kvalitetan dečko Savo. Dobro. I super mu je pesma ova što je... Evo ovako, slušaj, jeste, okej, okay. Dobro. Reci ovako, Jelena Kraljuša je bila zgrožena da ti nisi znala naše glumce. Ja sam znala u trenutku kad je ona mene pitala, ja sam znala o kome se radi, znam kako izgleda čovjek. I nisam bila sigurna zato što je pre mene pitala, nekada su obično nisu znale. I fazonom bolje da ćutim, da ne kažem ništa, nisam bila sigurna. Međutim, kad sam izašla... Normalno da znam ko je čovjek. Da, ali vidim da Karleuša često isprati. Znači, ovo. Tebe su tamo, baš su te u komentarima, baš su onako muški pisa. Dobro, možeš sad da mi nabraviš 5 domaćih naših glumaca? Joj, omiljen mi je Aleksandar Radojičić, dobro. Miloš Biković. Kako se zove onaj što je bio sa Milicom Todorović? Petar? Strugar. Čekaj. Nebojša. Ko? Ne, Nebojša, joj, čekaj. Daj mi još. Nešto ne volim naše filmove. Hajde, još 2. Andrija Milošević. Dobro. čekaj. I? Može li Milan Kalinić? Ajde. Uf, dobro. Ne volim naše filmove i serije, stvarno. Okej, okay. Reci mi kada si posljednji put plakala? Kad sam plakala? Da. Pa često ja zaplačem. Uh-huh. Ja sam inače emotivac, ja sam rak u horoskopu, mrzim to. Često ja zaplačem. Zato što sam sama, nekako se osjećam usamljena. Po cijeli dan sam sama u toj prostoriji. Jel ti fali porodice? Da, ali ja odem s vremena na vrijeme, podsjetim ih. Meni je dovoljno par dana, čisto ih vidim. A oni porodični ručkovi, ono tradicionalno, znaš, nedjeljom se svi okupimo i to, jel to kod tebe nema? Pa bilo je. Bilo je, da. Ali kako si sada prešla za Beograd? Sad, uglavnom, kad su ti praznici, slave, proslave, rođendani,
tad se to dešava i prija mi, ne bih, mislim, ono, da je non stop, bilo bi previše, ovako mi stvarno odgovara i super je. Ja sam vezana za svoju porodicu. A reci mi, šta kaže majka tebi konkretno? Pa, moja mama, ja sam baš povukla na moju mamu. Ti da vidiš moju mamu, mislim, fizički iste osobe. Bukvalno sada stane pored mene, možda izgleda i mlađe. A je li ona plakala nekad zbog tebe? Uf, non stop, svaki dan. A jesi ti kaješ zato što je tvoja porodica negde malo propatila zbog tvojih nekih grešaka? Naravno da se kajem, Stefano, normalno da se kajem. Jako mi je krivo i pokušavam sad na neki drugi način to da ispeglam, da tipa moju mamu usrećim, znam šta voli, šta joj prija, eto, da joj obezbedim neke stvari. Tako da pokušam na taj neki način da se iskupim. Dobro, a reci mi, šta ako ovog trenutka ja pozovem u studio nekog tvojeg bivšeg... Ja sam čula da je moja drugarica sama. Kako to? A kako to, brate? A kako to da si ti sama? Ne znam, drugarica. Nisi ti nikad sama, drugarica moja. Moram vas kamerman jedan aplauz. Alo, nemoj to više da čujem, čekaj, slučajno. Pa ne mogu da sjednem. Uf, ja se izvinjam što sam polovna. Ne, sad ću ja tebi da donesem stolicu jednu. Joj, maki, nemoj da me snimaj, vidi na što liči. Da ti je znika drugajce. Evo, mogu ti da moju? Neću se zadržavati. Okay. Došla sam samo zato što sam čula da je rekla da je sama i tu sam se to našla u trenutku u režiji. Rekao, da, tad si čula. Čisto da uleti malo. Pogledajte. Mm. Lijepo si me. Hvala, čekam vas. Hvala što si bila, pošto nisi htjela nikada dođeš kao gost kod mene u emisiju. Hvala što si... Ovo je bilo ovako na prepad. Ali ti mnogo hvala. Drugarice, čekaj me. Čekat ću te, drugarice moje. Ako hoćeš, pridruži nam se ako želiš. Neću, hvala, čekam vas. Ajde, hvala. Ćao. Eto, jel vidiš da nisi sama? Pa ja znam da nisam sama, da mi je ona kao sestra. Ja sam ti rekla da mi je ona sestra. Jesi, rekla si da je kao sestra. Da, ali nisi sama. Ok, reci mi, da li si voljela Radeta Lazića? Voljela. Jesi? Pa, voljela, ne mogu kažem ljubav, ali ja sam ga zavoljela. Kod tebi je većinu bila zaljubljenost. Zaljubljenost. To je klasika za moje godine, za današnje generacije. Se ljudi zaljube, da probaju, budu u toj vezi, upoznaju se, vide da ne ide. Dobro. Da nije to što su mislili. Naravno, svako nastavi svojim putem. Radi, ja smo u super odnosima i dan danas čujemo se non stop. Tako da, stvarno smo ostali okej. Okay. Da li ti je Anđelo Ranković bio greška? Ja nikad ništa sa Anđelom nisam imala. Ništa nisi imala sam? Ne. Bilo je to neko dopisivanje gdje on meni slao poruke. To je sve izašlo javno. U reality smo se družili. Ostali smo okej. Okay. Međutim, mi se ne pratimo nigde, ne čujemo se. I to je to. Kad se vidimo, sretnemo, javimo se jedno drugom i to je to. Uh-huh. Dobro. A reci mi, a Stefan Karić? Pa ni sa njim. Znam da su nas povezivali da je bila ta nedoumica. Da li se nešto desilo ili nije. Međutim, postoje kamere. To ne može da se izbjegne kroz reality okruženi. Jesi imala seks pred kamerama? Pa, jesam. Uh-huh. Da li bi to ponovila? Nikada. Da li ti je to bilo ono najteže da. Što si uradila ispred kamere? Da. I nikad ne bi ponovila? Nikad. To bih voljela da se stvarno nikad nije desilo. Marijana, kako danas, da li možeš u stvari, jel imaš dečka danas? Nemaš. A danas teško ti da objasniš dečku posle svih tih nekih afera i što te ljudi pišu ovako i onako i novinari i mediji, da bi se kažeš, ej, znaš šta, ovo nije istina, ja sam totalno drugačija osoba. Pa, imaju vreme da me upoznaju, da vide da li je to istina ili nije. I naravno da skontaju vremena da to nema veze s vezom. Jednostavno, to je reality. Da se svaku osobu staviš u reality, pokazao bi neko svoje drugo lice, to garantujem, 100% potpisujem. Tako da, nisam sad ja neke pravila katastrofalne greške da neko sad sutra ne bi bio sa mnom ili to sve. Čak ja tražim uvek neke mane u ljudima. Dobro, od svih ovih muškaraca koje smo večeras nabrojali, ti bi izdvojila najveću kao ljubav koga? Pa znaš i sam Igora. Igora X? Da. Uh-huh. A ko je od njih najbolji u seksu? Igor. Igor, zašto? Iskusan. Pa da. Iskusan. Da. Možda je to do godina. Pa do godine, zato ti kažem, volim starije. Šalim se. Zonjić,
Da li bi videla se sa njim ovako kad si ti sama, on sam? Ja moram nešto ti priznam. To je Dalila rekla u jednoj emisiji kod nje. Da sam ja planirala tako kad popijem, kad malo više popijem, da Dalilu izmaltretiram, da me vozi kod njega kući, da mu pokucam na vrata. I kad bi mu pokucala vrata, da li bi možda završila s njim celu noć? A ne verujem da bi došlo do bilo čega. Jel? U stvari, ne znam. Nisi uverljiva, apsolutno. Ne znam kako je stanje kod njega, a mislim da je prošlo i njega i mene. Čak mislim da sam čula negde od njegovog prijatelja da je našao neku devojku, sad nisam siguran da li je to istina. Mm-hmm. Tako da on kad nađe devojku, to je to, on nikad ne vara, niti bi prevario. Stvarno je verujem. A si ti varala? Jesam. Aha. Koga? Koga si prevarila od njih ovdje? Radeta. Radeta Lazića? Da. Sa kim? Pa prevarila, poljubila sam se sa onim malim Kedlijem. Ali to je sve javno viđeno. Dobro, što pitam. Što da krijem? Marijana, da li ti smeta to što te ljudi negdje doživljavaju, neki ljudi po komentarima i tako, kada napišu da si devojka lakog morala, da uopšte nisi normalna, da apsolutno treba ženski rod da te se stidi? Kako to komentarišeš? Jo. A? Pa da nisam normalna, nisam. A što se tiče tog ostalog, ja im kažem, evo sad imaju priliku već unazad 7 mjeseci, tako otprilike, da me isprate na tom TikToku. 24 sata se ne gasim, šta radim, gde sam, kući sam sama. Nemam dečka još odavno, postajem prigidna. Tako da, ja ću stvarno na kraju završiti s Dalilom, ne mogu više, smučili su mi se muškarci. Šta ćeš sa Dalilom u vezi? Da. Mm-hmm. Da. Kad si posljednji put imala seks? Ne pamtim. Ne pamtiš? Pa li ti fali to? Ne. Ne? Ja ne znam da li je to da sam se ja zaludila tim TikTokom, ušla u taj neki svet. Postala se ja seksualna? Da, meni se, na primjer, dopada mi se jedna osoba sa TikToka i sve to, ali to je neka komunikacija tako virtuelna, znaš? Dobro. Što bi rekli, cyber taj. Tako da, ne, stvarno, nemam potrebu. Da. To se vjerojatno svima dešava. Zonjička, da. Jer bilo teško? Nije bilo teško. Voljela bi da neka imena nisi spominjao, zato što ja moram svaki put o tim osobama da pričam. Sutra, kao ću ja naći dečka kad pogledam, na primjer, ovu tvoju emisiju? Pa dobro, ti si malo prije sama rekla da prosto može tu da postoji vrijeme da bi ti njemu pokazala, da, jel tako? Jeste tako, ali ja sam se promijenila, iz korena sam se promijenila. Eto ti odgovor. Jedino mi je teško što si spominjao ta neka imena. Uh-huh. Pa dobro, to je negdje deo tebe, ti si sve to javno uradila. Pa da. Da. Nažalost. A ne bi ponovila istu grešku. Ne. Marijana, mnogo ti hvala što si bila moj gost večeras i što si odvojila vrijeme i što smo razgovarali iskreno i otvoreno na sve teme. Nema na čemu uvek. Meni su rekli da kad ti budem nabrojao sva ova imena, da ćeš ti da pobegneš iz emisije. Pa, to su moje neka dela, prošlost. Hvala Bogu, bilo pa prošlo. Eto, ja sam to birala, bili su to moji izbori. Šta da radim, šta je tu je? Jasno, razumem. Mnogo ti hvala i želim ti što pre da nađeš dečka i da i dalje stvaraš nove hitove. Da mi produžiš taj spisak sljedeći put. Neću, evo ti ćeš da ga pocijepaš. Ne, hoćeš? Hoću. Ajde, evo, izvoli. Vrlo rado. Evo, izvoli za kraj. Kolega će krupno da te snimi. Izvoli. Slobodno. E, sad. Dobar. Joj, što volim što sam došao. daleko bilo. Mnogo ti hvala što si bila večeras moj gost. Nema na čemu, hvala te. Poštovani gledaoci, hvala vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Čuli drugu stranu priče Marijane Zonjić. Nju ne zanima ko šta rekao, ko šta pisao, ko šta mislio. Ona živi svoj život. Tako i vi, dragi gledaoci, živite svoj život i uživajte. Ne menjajte kanal. Veliki pozdrav iz Studija 2 Hype Televizije. Do gledanja, doviđenja.